Nije, ne. Možda u drugoj jes, ali u prvoj nije. Gde je kamka? Gde je tu stavio? Thank you.
que el Mishića es trovada, no es no. Sada bih htio ovoga, ne znam šta je. Ovako on skoro sa ruljni pet puta, ovako i onda ga... ...bacio.
Ovo štiti. Ovo je mirovno to nije jasno. A isto je konično. Nije, nije, ovako ne znam. Ovo je nekako da ukaš. Ovo je bilo suvo, dobro. Evo vidi šta je ovo debo, care. Ovo je za Liven. Mali je za Liven. Za Livena mali. Jaro, gdje malo povuđu? Pusti ga, Ulja. Neka ne pazi. Pusti ga, neka se kopa. Nešće, pa snimaš. Nemoj snimati. Eš, moći posle, jebom snima. Ja sam u posle. Nestalo na delji, jebo, uzeo partner. Izvoli. Dede li da, izomi. Moš ti? Drž, Bela. Daj men vatru. Vidješ ti, Maja, isto. Vidješ li da vidiš? Uvijem, uvijem s maticom kamerima uvijem. Šta mi što radi? Moš ti, malo ti? Gdje žena si? Malko se samo, nema tatke, nema se gdje. U školu. Lijepo tako sa tvojim dojim. A pile školu. Djeće, nije. Rok. Rok. Dojim će raditi. Koja? Oštri puno, ali... Kuća ova, evo, ako moram još nije prije. Jer ima dobro. Gdje tata? Roka, ajde na gore hit i stip da puste jedan na drugog za kraj. Neće hit, pa dobio onaj udar. Znaš da ovaj ovako isto burisku tu. No. Dobar je bodac ovaj ljudi, jes mak. Jes dobar. Samo za Liven je kume, gledaj Mujnoga, gledaj njegovog. On za svoju visinu je za Liven. Ljudi, vidiš mislim to. Ja vidim, ja vidiš i ti. Onako je, svi je itin onako da se nabika. A? Udario ga ispod roga, kum možda živac negdje potrebno jedno. Znaš kad se ono udarite ovdje, a ruka sva utrne. Ovi iz petanke mu se je pravio. Ne, ja već. Legalno.
Majo, bojiš se? Ha? Ne bojiš? Ne bojiš, nemo, ja nju narma kako polje. Čuvaj kaseta za brizanju ramu, brate. Dedo, koliko minuta na kaseti? Ostavi za ovu završnu borbu, imaju još dvije. Baterije već slabe. Dvije, pustit će valjda neko još... Je slabe baterije? Isključen da i čuvaj za zadnju borbu. A? Baterije ne ima slabe. Jej, vidi ako baterija žmiga... Ljudna neka... Sad pratiš njega i ideš prvo. Thank you.
Ich glaube, hier kommen Reiterinnen und Pferd dem Idealbild einer Kür sehr, sehr nahe.